Svečano otvaranje potpuno novog 11. primjerka potpuno dečije manifestacije i potpuno letnje odigrala se u istorijski toplom danu u BIK tržnom centru. A zapravo radionice i ceo program počinje u ponedeljak 28. juna. Pred nama su dva meseca bogatog šarolikog programa gde će mališani imati priliku zaista mnogo toga da nauče, se zabave, se bave sportom, umetnošću, to uče o istoriji raznih kultura, o jezicima, da prave razne igračke, replike iz prave istorije, da sade drveće, saznaju razne anegdote o naučnicima, umetnicima i sl. U međuvremenu, od prošlog leta neko je porastao, a neko prerastao manifestaciju. Zanimljivo su različite radionice u kojima ja volim da učestvujem. Da bi naučili, na primjer, tamo engleski, ovde malo da crtaju, da sede kuretno, jes? I da slušaju muziku i da... Da bi me tamo na onoj radionici da programiram. Ovdje sam napravo, nema malo propriča engleski. Evo već 11. put učestvuje u predivnim programima Novosadskog dečjeg leta. Očekuje nas mnogo kvalitetnog sadržaja, jer sve ovde institucije i saradnici koji su ovde pripremili su veoma lepe radionice i pozivamo decu da im u toku letnjeg raspusta ne bude dosadno, da se zabave, nešto nauče. Nema, čovjek odmah prelazi na stvar, a nema to ni dobar dan. Novosadsko BIK dečije leto 11. organizuje Dečiji kulturni centar Novi Sad uz podršku grada Novog Sada, Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama i tržnog centra BIK.